idem da spavam ko neki. Pa sad neko posle ne kaže, on je lupa. Ne treba da se osjećam loše što si se ti smorio zbog toga. Što onda treba da se ubiješ, eto? Kako ti ne kapiraš da samo ti si mi znao. To kako si ti raspoložen? Ja ne mogu biti raspoložen kako su raspoloženi Miljana i Miki. Dobro, ja ne mogu da budem raspoložena na silu, ali to znači da ti ne treba da budeš raspoložen i da budeš tu zbog da drug ti je došao, razumeš? Neće ošto da ti zbog mene da tu kao napiš žurke i budeš natrkana, ne želim. Pa već, ali ja se osjećam loše, sam tako. Ti ne treba se osjećaš, ja ti govorim, ne treba se osjećaš loše. Ne bi, pa naravno da je bitno. Sam beba što ošto pokazala. Kako bi bila da je naučen da sad ne vidi na meni ništa. Ništa da se ne bi. Evo, to bi bilo, to ćeš naučiti, kada. Da nikad ne provoliš kad si smorana, nikad nisam smorana. Ali ne budu sam smorana. Dobro, to su moji, imam pravo da budem i to. A bi sam bila? Bar bila si još. Zumeš, ne umeš da reaguješ na takve stvari lepo, nego možeš da piš frku. Ja ne primim kakvu frku. Ti si napravio frku. Ne, ja nisam. Yes. Ne, ja nisam napravio frku. Niti je bilo frkika. Niti ćeš nikad razumeti zašto se osjećam ili kako se osjećam. Nikada! I ne želim ti da se tako ikad osjećam. Ne znam, šta ja tu ne radim dok treba? Ništa ti ne radim! Pa što se odnos prema tebi? Tebi pre tebe prema meni promeni. Pa zašto se ja... ...druge. Ne može se promeniti odnos prema meni ako ti iznenaš zbog drugog. I može se odnos promeniti prema tebi kad meni neko drugi iznenaš. Moram slušati, mi promenjala sam sedela tu i šta, što treba da radim, ne znam. Sedela bi svakako. I znaš da ja uzmem... Ja sam s tobom tamo sedeo, nisi s kim drugim. Ja svakako uz ovom muziku ne, nikad ne idem. Dobro, ali idemo spavamo, čao. Neću. Ne moraš. Ja ne znam, ja nemam pa da se osjećam kako se osjećam, nego moram da se osjećam kako ti želeš da se ja osjećam. Ne. Ne, nego ću da razgovaraš sa mnom, ako ti nešto... Ne, mogu da razgovaram kad su kamere oko nas. Pa će da bude luna ovo, luna ovo. Šta je luna ovo? Pa jako, pa onda jeste luna ovo, luna ovo, ako se tako stvarno osjećaš. Ako ti stvarno vidiš što ti treba, tako se osjećaš, zbog takve gluposti, onda si brate debil, majke. Pa jesam da. Svaka glupost tebe iznervira. I da se zabaviš i potrebi, bi automatično da si skoro kide dođeš. To hoće. A znaš kada će da se desi? A što? Na svetog... A zašto? Ignjatija 2047. godine. A zašto? Pa zato. Ti bi kao da... A dobro, idi sa njim, sa svojim drugom da čuje. Pa ćeš ići ako jedno, stavljaj. Ma neću gdješ ti ništa na silu da radiš, ako nisam. A šta hoćeš onda? Ja neću na silu ti nisam po meni ništa radiš, ajde. Daj kako ti mi želim. Ti ako mi želim, tako se ponašaš prema meni, ponašaj se. Kako se ja ponašam prema tebi? Ti znaš što sam ja tebi uradila? Šta ćeš? Tebi ide tamo? Ide mi se. Pa idi. Ide sama sad, jel? Ja ne, meni se ne ide. Sad se ne ide.